Pored toga što je Freud verovao da je u čoveku samom smeštena cela duhovna vertikala i da se Bog pojavljuje upravo u ljudskom biću kroz igru instanci ličnosti, iskušenja, borbu i sublimaciju, pokazalo se vremenom da je i u slučaju jakog i razvijenog superega moralnost ljudskog bića veoma problematična i psihološki izuzetno teška, odnosno podložna velikim izazovima, u slučaju da se ne postulira izvanljudska transcendencija. Gospođo Aličković, vi često u javnosti govorite o temama koje svi rado slušamo. U našoj svakodnevnoj komunikaciji često je prisutan pojam ludila, a to je upravo ono o čemu ste i pisali. Vaša studija nosi naslov Pojam ludila u slovenskoj istočno-hrišćanskoj tradiciji. O kakvom ludilu je zapravo reč? Jedan veliki francuski filozof koji se zvao Michel Foucault je govorio da se jedno društvo najbolje meri prema svom odnosu u odnosu na ludilo i na smrt. Znači, bolest, ludilo i smrt su kategorije koje nam govore koliko smo mi uopšte čovečni, kako individua, tako i neki kolektiv. I da je najbolji pokazatelj zrelosti jednog društva odnos prema tome, prema iracionalnom i prema smrti. Smrti kao završnoj egzistencijalnoj kategoriji, ali ono što vi kažete ludilo, a mi recimo u struci to zovemo psihoza, to je tehnički izraz za narodni fenomenološki izraz ludilo, jeste zapravo jedna vrsta duhovne smrti, kad je pravo. Ludilo kad je pravo je duhovna smrt. Kada nije, kada postoji dobra sublimacija, kada postoji stvaralaštvo, kreacija, onda ono može da bude razrešeno. I to je nešto što postoji u svakodnevnom životu. Smrt, mi znamo, postoji u svakodnevnom životu. Nije to nikakva daleka budućnost. Mi svi imamo nagon smrti i nagon života. Još je Empedokle govorio o dva principa u Vasioni, o principu razaranja i o principu stvaranja. Mnogo je vode ispod mosta proteklo dok nije Sigmund Freud počeo da govori o nagonu smrti i nagonu života. To se znalo vekovima pre njega, kao i sve ove kategorije, a mi to svaki dan uočavamo. Recimo, melanholik svaki dan gleda smrt. On je vidi. Iako je nema oko njega, on je vidi. U zaboravu, u truljenju, u nestanku, u prljavštini. To su sve oblici nagona smrti. Što je čovek kreativniji, suptilniji, osetljiviji, inteligentniji, što mu je bolja percepcija, on bolje opaža te fenomene i uradi tako da njegov život ima neki smisao. Neurotični smo svi, ali kad govorimo o toj psihozi, o toj pravoj bolesti, to je onda kad čovjek potpuno odluta na neku drugu planetu, više nije ovde. On nije u ovom prostoru i u ovom vremenu. I onda mi kažemo, može da se izgubi tragično, a može da se izgubi kreativno. Ako ima talenta, dara, sposobnosti, on će tu svoju, da uslovno kažemo, bolest sublimirati i napraviti neko delo. Ali ako nema, onda će širiti oko sebe, da kažem, zarazu bolesnu i u stvari će odživljavati tu neku smrt. Svaka bolest je to. Nauka danas pouzdano zna da se genotip određene vrste ne menja, odnosno da se samo njen fenotip menja. Ali sve ovo još uvek nimalo ne ometa naučnu pretpostavku o posedu genetski prenetog i tradicijom prenetog nasleđa, bolje reći istorijski nezavisnih puteva i pravaca razvoja. Ova dva tipa nasleđa se na kraju ipak stiču na ušću u istu osobu ili narod, odnosno smesa upravo ta dva toka nasleđa, genetski sačuvanog i tradicijom sačuvanog kolektivnog mentalnog prtljaga, ako se slikovito izrazimo, čini i definiše ono što zovemo psihološki arhetip. Psihoanaliza je kraj 19. veka. Tradiciju psihoterapijsku nastavlja istočno hrišćanstvo, a zapadna braća se bave drugim stvarima. Oni se bave mrtvom materijom, oni razvijaju nauku, oni prave eksperimente alhemijske u manastirima, dominikanci, franjevci, razvijaju egzaktnu nauku. Duša ih ne zanima u tolikoj meri koliko zanima istočnu crkvu.
na ovoj strani istoka je epicentar u čoveku. Tu se sve odvija u duši, u psihi. I tu zapravo nastaje psihoterapija. I ja sam naravno morala da pođem od tog nasleđa. Lud je onaj ko bi pošao od Freuda. Ne možete poći od Freuda kad je tu već rejp. Mi smo pošli tada kad treba poći, znači unazad. Pa onda do 18. veka tu tek nastaje psihijatrija u Francuskoj sa velikim imenima Esquirola i Pinela, svi su čuli za te psihijatrije. I tek krajem 19. veka dolazi Sigmund Freud, koji je svakako genijalan na svoj način, ali to je rep, je li tako? Pre njega Charcot, njegov učitelj. I onda mi imamo sve te škole i pravce terapija koje se razvija i tako dalje. Ali vidite kako je to vekovima, koliko je dubok i dalek taj koren. Ono što mi znamo, to je da je u stvari psihologija, psihoterapija, ako ćete psihijatrija, nije važno, sve te nauke su arheologija. Čovjek je, zašto to kažem? Zato što se čovjek psihički ništa nije promenio. Znate, promenila se tehnika, načini rešavanja konflikata, problema, osvete, zavisti, ljubomore i tako dalje. Naše se emocije od vremena Nemesija pa do danas nisu promenile. Od vajkada ljudska priroda ima dve globalne tendencije. Jednu da svodi i uprošćava fenomene i život i drugu da ih usložnjava, čini raznovrsnijim i bogatijim. Obe ove, reklo bi se, psihobiološke, pa tek onda saznajne i epistemološke kategorije imaju svoj pozitivan aspekt u onoj meri u kojoj nisu isključive. Međutim, kada postanu isključive i ekstremne, kada se postave u svom ekstremnom, omnipotentnom vidu, one postaju i individualno i kolektivno društveno štetne i patološke. Količina agresije koja se uloži da bi se nešto ukinulo ili potisnulo upravo je proporcionalna psihološkoj društvenoj bolesti koja se iza toga krije, odnosno novoj psihopatskoj slici sveta. Često govorite o patologiji. Da li je reč o univerzalnoj patologiji ili možemo reći da svaka tradicija ima neku svoju patologiju? Postoji takozvana psihologija kolektiva različitih i mi to vrlo dobro znamo, zato mi nikada ne podcenjujemo oblasti koje se zovu etnopsihologija, etnopsihijatrija. Upravo one ispituju te kolektivne mentalitete, a onda postoji i kolektivna patologija. To svakako postoji. Ali ono što je zajedničko ljudima, zajednički arhetipovi, mi ih imamo. Recimo u indoevropskim bajkama za decu vi imate istu matricu svuda. Istu matricu borbe dobra i zla, znači isti arhetip. Od Skandinavije do Sicilije, od istoka do zapada. Dakle, mi imamo zajednički arhetip Hristosa Spasitelja, odnosno tog Boga u nama, imago Dei, te slike Božje u nama ili homo religiosusa, svaki čovjek to ima u sebi. Jer svaki čovjek nosi u sebi mnogo negativnog i mnogo dobrog. Samo je pitanje, mi obično kažemo, samo je pitanje šta iz njega izvlačimo. To je kao orman, jedan pun nekakvih haljina i tu imate verovatno i one sa mnogo rupa i već koje trule i one lepe, dobre. I sad samo je pitanje šta izvučete iz čoveka. Znači, nije to princip sve ili ništa, znate, ili je bolestan ili je zdrav. Svi smo mi u jednom kontinuumu i čitav život se menja naše duševno stanje. Čitavog života možemo da regrediramo na neke niže oblike ponašanja, pa da postanemo zavisni, ljubomorni, ratoborni, zli. To je taj starozavetni čovek u nama. Ili da postanemo plašljivi, da se plašimo sopstvene senke. To je taj paganski čovek u nama. Ili da se ponovo popnemo na površinu, pa smo onda plemeniti, praštamo, razumemo i tako dalje. To je novozavetni čovjek u nama. Ali u svakom trenutku života svako od nas može da padne u niže stanje i da se popne ka višem. Znači, to je jedna prohodna kategorija. Mi imamo individualno nesvesno, mi imamo familijarno nesvesno i imamo duboko kolektivno nesvesno čitavog našeg naroda, nacije i opšte ljudskog roda. Sve to mi nosimo u svojim nekim, ako hoćemo, i engramima pamćenja. To je u nama negde nataloženo. I zato se ta
čovek ne može posmatrati kao deo racionalnog, svesnog bića, a snovima nam najbolje o tome govore, oni prave tu ravnotežu između svesnog i nesvesnog i najbolje nas upozoravaju i kad rešavamo neki problem, onda san je jako tu bitan, jer on nam daje, kako je Jung govorio, san je poruka predaka. Ne može se rešiti dobro neki životni problem ako ne čujemo i taj deo naše ličnosti koji nije svestan i racionalan, koji je domen nesvesnog, bilo našeg ličnog, bilo naše porodice, bilo čitavog našeg naroda, bilo opšte čovečanstva. Osoba sanja nešto što nije ni doživjela u svom životu, što je neki predak doživeo, ali sanja istu tu konstelaciju, recimo. Ako ume dobro da tumači, da interpretira, onda mi znamo kako to nasleđe iz čoveka govori. Zato im i kažemo, arhetip je nagomilano nasleđe naših predaka koje se prenosi i genima i učenjem, a izbija u vidu ponašanja, nesvesno deluje na ljudsko ponašanje. Ljudska psiha se ne pomera. To je ono što je najinteresantnije. Celokupna vrednosna i etička slika sveta istočno-hrišćanske i slovenske tradicije sa svojim specifičnim poimanjem svetog, transcendentnog, zemaljskog, istinitog, slobode, pravde, dobra ili zla, bila je u arhetipskom doživlju i mitologije srpskog naroda u potpunosti sačuvana. U današnjem vremenu, nazvanom vremenom tranzicije, pojedinci su prilično dezorijentisani i zbunjeni dolaskom novih neusvojenih vrednosti, a u isto vreme postojanjem starih. Kako vidite ovaj problem pojedinca? Da li je on uopšte rešiv? Imate samo dva tipa morala. Imate ovaj deontološki hrišćanski moral i imate utilitaristički. Utilitarizam anglosaksonski, koji u stvari je jedna pesimistička teorija čoveka od Thomasa Hobbesa do danas ide, govori sledeće. Korisno je važnije od onog što je dobro. U toj utilitarnoj liniji vi imate samo pojam koristi. I ništa drugo. Sve je svedeno na to. Faktički to je uzrok svih naših bolesti ovde. Mi danas živimo u toj paradigmi. Ljudi su potpuno u toj utilitarističkoj viziji, a ona favorizuje psihopatski karakter. Šta to znači konkretno? Vrlo surove ljude, ljude koji su, kako bih rekao, sebični, egoisti, eliminiču jedni druge. Dobro, to je i ta ideologija kapitalistička, treba biti kompetitivan, drugog skloniti, biti bolji, ali veliki sebičluk, gde je kolektiv potpuno se rastače. Mi više i nemamo svest o opštem dobru, nego je sada ja. Sad ja, pa ja. Svako ja želi da se izdigne iznad drugog ja. Kako bi rekao Hobbes, čovek je čoveku vuk, pa sad to kad prenesemo na naš jezik, onda imate to komično utrkivanje, a svi su beznačajni. Oni su svi potpuno beznačajni, ali se svi eliminišu međusobno i trkaju se i bore se. To je karikirana varijanta tog utilitarističkog modela gde više nema osjećaja za drugog, nema milosrđa, nema kolektiva, nema deobe, nema altruizma. Sve se to rastočilo i sad postoji samo borba prsa u prsa. Pokazalo se vremenom da je i u slučaju jakog i razvijenog superega moralnost ljudskog bića veoma problematična i psihološki izuzetno teška, odnosno podložna velikim izazovima, u slučaju da se ne postulira izvanljudska transcendencija. Ispostavilo se da ljudsko biće za ovom transcendencijom prirodno i dalje teži i da njeno povlačenje iz visina u ravan čoveka, pored olakšice naučnog objašnjenja i metodologije, ne rešava gotovo ništa. Ja mislim da je istina u onome što je čak i Nikolaj Berdjajev govorio. Mnogo je plemenitiji svet u kome svako radi za svakog. Svet u kome mi možemo da se povežemo i u tom hrišćanskom savezu duša da nađemo neku zajednicu. Jer mi smo svi jedni drugima potrebni. Ne može jedan čovjek da bude, on možda priča ja sam naj, ali on nije ništa, on je obična čestica. Ne može se živeti uopšte bez kolektiva. Nema ličnosti bez kolektiva. Bez kolektiva postoje samo atomi koji tako plivaju negde u kosmosu, neki raskorenjeni ljudi koji ne znaju ni ko su, ni šta su, to imamo danas. Prava bolest i ludilo nastaje onda kada se sve te, da kažem, veze između ljudi pokidaju ili poseku. I zato smo mi sad u jednom dosta bolesnom stanju, jer svako želi da bude ja i da druge skloni. A u suštini bez tih drugih ne može. A ovaj drugi, da kažem, novozavetni, a u stvari taj pravi deontološki u nama,
nas tera da se povezujemo s drugima i da nalazimo neku komplementarnost. Jedino je u tome se vodi bitka i mi tačno kad čoveka vidimo gde on zapravo živi. Izgleda je priča o ljubavi neminovna bez priče o arhetipovima. Vi ste već spomenuli da je jedan od najprisutnijih kod nas arhetip spasa. Da li postoji još neki koji bi se mogao izdvojiti kao veoma prisutan? Ljubav jeste jedini pokretač, da kažemo, nagon života. Ajde, ne moramo da kažemo ljubav, jer ljudi onda ne mogu da se snađu o čemu je tu reč. Da li je reč o nekoj fiziološkoj, seksualnoj ili o sublimiranoj, visokoj, onoj praštajućoj hrišćanskoj ljubavi. Ajde da kažemo nagon života. Prosto nagon života. To je za nas najbolji termin, jer mi time znamo šta je u pitanju. Eros otuda i dolazi. Znači sve ono što se suprotstavlja smrti u nama. A svaki čovek ima u sebi smrt i život. I bio on toga svestan i ne svaki dan se oni bore. Oni se svaki dan bore u svakom čoveku. I u tome, ako bolje analiziramo sami sebe, znaćemo da prepoznajemo kad taj nagon jedan izbija iz nas, a kad drugi. Nisu to kategorije daleke. One su svakog minuta u nama. Samo je bitno da li to opažamo ili ne. Jeste, kod nagona života ili onog što tu taj sebičluk, zaborav, sebičluk, prdavština, zapuštanje, zavist, zloba, sve su to neke emanacije nagona smrti. Ne mislimo da je to neka kategorija metafizička. Ne, ona je stalno prisutna. I to što se bori u nama protiv toga, što gura te stvari od nas, to je nagon života. To je ona plemenitost koja je u stvari i biološka i psihološka. I mi tako opstajemo. Što je čovek bolje strukturiran kao ličnost, znači ako je prošao one faze u detinjstvu, završio edipalnu fazu, konflikte razne završio na vreme, imao relativno normalne roditelje ili okolinu koja ga je izvukla i svega toga pa se strukturirao kao snažna ličnost, to on postaje jači, njegov ego je jak. Nagone drži gde treba, društvene zabrane prihvata, ali ni one mu nisu, kako da kažem, neka svemoć, nego ima ono svoje jak, kako kaže narod, taj ego je jak, onda je dobro strukturiran. Ako takav čovjek ima talenat ili inteligenciju, što je viša, to je bolje. Ako ima neke darove, onda ta ljubav u njemu ili taj upravo nagon života može da stvori veliko delo. To su ljudi koji stvaraju delo za čovečanstvo. Ima ljudi koji se lišavaju seksualne ljubavi, ali stvaraju veliko delo. Nikola Tesla je najbolji primer za to. Za takve velikane je nevažno da li su imali neku biološku komponentu ili ne. Sve je sublimirano u to veličanstveno delo koje je vekovima ispred društva u kome oni žive. To su najveći umovi i to su stvarno polubogovi. Naravno, to je vrh Kilimandžara. Imamo i podnožje. U podnožju se svađaju ko je ko. Ja sam veći, ti si manji, ovaj je genij, onaj nije genij. Tu se svađaju. Ali na vrhu se niko ne svađa. Jer niko neće poricati da je Nikola Tesla genije. Niko neće poricati da je Michelangelo genije. Niko neće poricati da je Da Vinci genije. Tu nema svađe. I mi u šali, u klinici uvek kažemo postoji dosadno i postoji kreativno ludilo. Dosadno je ono gde nema sublimacije i gde ljudi muče sami sebe i okolinu oko njih. A kada čovjek ima neka oštećenja, ali ima talenat, ima inteligenciju, ima dar, ima snagu, pa to pretoči u delo, onda on više nikom ne smeta. To su ljudi koji imaju jaku ljubav u sebi, ali tu ljubav da stvaraju i da sublimiraju i da se uzdižu. I kod njih nikakav problem nije čak ni trag neke bolesti ili neka njihova čudna struktura ili nešto što su imali, recimo, kao Nikola Tesla imao mnoge sitne, kako bismo mi rekli, poremećaje i obsesiju i kompulziju i prisilne radnje. A to je sve nevažno, jer je on toliko velik da to nije važno. Naravno, problem je samo onda kada te ljubavi u čoveku i snage, ljubavi i snage u čoveku nema. I kada on ne može da transformiše negativnu energiju u neku pozitivnu. Jer negativna se energija ne gubi, svi fizičari to znaju, nema gubitka. Ona nema gde da se izgubi, ona samo može ili da se potisne, pa onda izbije još kao jača,
i kao gora, jer potiskivanje je bolestan proces, ili da se transformiše u pozitivnu i da od nje nastane nešto što je društveno prihvatljivo, a ako ima dara, čak i neko veličanstveno delo. I svako ko uspe tu negativnu da pretoči u pozitivnu, on je uspeo da svoj život osmisli. Svaki put postoji rizik da se padne na niže oblike ponašanja. Niko od tog nije zaštićen. Ali mi želimo da idemo negde ka visinama. I taj put čoveka ka visinama je jedini koji ga spasava i koji spasava čitavo čovečanstvo, a to je put ljubavi. To je ljubav, nije ljubav spavati sa nekim. To je ljubav ići ka toj sublimaciji i od sebe praviti što čovečnije biće, a što manje životinjsko. Jer, znači, mi imamo jedno i drugo u sebi. I ako se dođe do nekog dobrog stupnja, onda obično to bude i neko veliko delo i time postajemo i besmrtni. Ali nije ni važno, mi ćemo biti besmrtni samo ako krenemo tim putem. Šta bismo onda mogli reći kako je ovo vreme, koji je njegov psihološki profil? Otvoriti malo sopstvenu dušu i onda se povezati sa čovečanstvom preko upoznavanja sebe, a ne potiskivati to i gledati nekakve glupe programe i nekakve reklamne površne stvari gde mi sebe stalno zaboravljamo. Danas čovek živi u samozaboravu. On proživi čitav život, a nije se sobom bavio. Proživi čitav život, a nije ostvario ni 30% onih talenata koje je imao. Znate, ako zamislite da je ljudski talent od ovog dna pa do plafona, većina njih umre, a dođe samo do ovde. Slikovito rečeno. A samo malo kad bi se sebi okrenuli, videli bi koliko će odjednom početi više da vole druge ljude. I mi, naravno, mi to znamo. Čovjek koji sebe ne voli, taj ne može nikog drugog da voli i uvek ta mržnja, strah od drugog, razne fobije u odnosu na druge, drugačije strane i tako dalje, uvek dolaze iz neprihvatanja samoga sebe. Onaj ko je sebe zavoleo i prihvatio, pa i svoje pretke, ne mora sve da ih voli, ali mora da ih prihvati, da ih osvesti i prihvati, taj ne može da bude agresivan prema drugome. Život je jako kratak, treba ga proživeti u nekom saznanju. Ali ako postoji cilj da otkrijemo nešto, da saznamo, da nam se otvori neke oči, da otkrijemo neku tajnu, onda naš život potpuno drugi smisao dobija. I odjednom vidimo da je ovo kolo u kome smo izdresirani pacovi nevažeće. Ono nam je nevažno, počinjemo da živimo neku dubinu, okrenemo se nekoj svoj suštini i tada tek postanemo ispunjeni i srećni. A ne da gledamo veštačke živote drugih ljudi, a da svoj zaboravimo. Okrenimo se sebi, kakav je naš porodični život, kakva su naša deca, kakvi su ljudi koji nas vole, šta smo mi ostavili, kakav trag ostavljamo u svojoj porodici. Jesmo li se odužili svojim precima, jesmo li nešto stvarno da sutra nas neće biti, šta će iza nas ostati. Kad čovjek počne tako da razmišlja, onda odjednom mu je sistem vrednosti drugačiji. I sve ovo u čemu ga neko vodi, odjednom kaže pa sve je to nevažno, ostavlja i tek tada okrene se zaista sebi i taj mali, kratki život može onda da dobije neki smisao. A ako prođe ovako, onda je to žalosno, zato što on zaista brzo prođe. Život brzo prođe i mi ga kao u nekom snu prospavamo, a nismo analizirali sami. Šta je onda uteha za pojedinca u ovom trenutku zaustavljenog vremena? Uteha je prvo da veruje u sebe i da veruje nama,
koji se bavimo ljudskom dušom. Svaki čovjek misli da je dobar psiholog i ja nemam ništa protiv toga jer svako i može da bude i to je naša prirodna reakcija da mi smatramo da dobro analiziramo i sebe i druge, čak i ako grešimo. Ali naša nauka već mnogo toga zna. Mnogo toga se saznalo, otkrilo. Najvažnije je slušati nas i dati malo veće mesto analizi duše, koja nije nimalo arhaična. Ona je jako velika potreba današnjeg čoveka. Ja duboko verujem da svaki čovek ima tajnu koju mora da otkrije za života i da on zapravo dok to ne otkrije nije oživeo svoj život. Nije se otvorio. On ima nešto da otključa. Nije slučajno baš došao na ovaj svet. Nismo mi insekti. Neka pođe tim putem. Neka sebe zamisli kao veliku tajnu koju treba da otkrije. I odmah će sve biti bolje, lepše i normalnije. I za njega i za druge. Tu je zapravo taj zlatni ključić Lava Tolstoja.